Ja sam zadovoljna, uvek naravno može bolje. Ja sam onako malo postanem skeptična kada novac koji smo prikupili uporedim sa tom velikom cifrom od 57.000 koja nam treba, ali ako posmatram samo našu akciju i samo naše novosađane, zahvaljujući vama medijima koji ste nas ispratili, gotovo Novosadskoj TV, hvala. Odziv je jako dobar i voljela bih još jednom da im se zahvalim.